Žao mi je, gospođo Petrović, ali ne mogu da vam dam dozvolu za rad. Vaš objekat ne ispunjava uslove. Ne razumem. Imam sve dozvole. U čemu je problem? Trenutak. Niste ispoštovali pravila zaštite od požara, nemate požarne stepenice, a to je ozbiljan prekršaj. Nije ovo gotovo, samo da znate. Bravo, kumo, kako si? Dobro, dobro, nego htela sam da te pitam nešto u vezi sa onom novom inspektorkom. Da, da, drži se zakona kao pijana plota. Da, to sam htela da te pitam, preko koga bih ja to mogla? Aha, znam ga, naravno. A koliko bi me to koštalo? Pa dobro, nije to mnogo, sad ću odmah. Pozdrav! Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Uđi. Dobar dan. Dobar dan. Gospođa Petrović. Izaći. Doviđenja. Vasićeva, čula sam da niste dali dozvolu za rad gospođi Petrović. A nisam gospođo, ali ona nema... Ni vi nemate stalni posao, je li tako? Pa nemam, ali... Nećete ni imati ako terate po svome i ne budete mene slušali. Nadam se da smo se razumeli. Razumeli smo se, naravno. Evo, izvolite. Hvala. Doviđenja.